Premijer Jermenije Nikol Pašinjan izjavio je da je posle zahteva vojske da podnese ostavku smenio šefa generalštaba Onika Gasparijana. Prethodno je generalštab oruženih snaga Jermenije zatražio ostavku Pašinjana i upozorio ga da ne primenjuje silu protiv naroda, prenosi agencija RIA Novosti. U međuvremenu je generalštab oruženih snaga Jermenije izašao sa novim saopštenjem u kojem je još jednom zatražena ostavka premijera, a kako javlja dopisnik Sputnika, nad Jerevanom kruži avijacija. Saopštenje generalštaba oruženih snaga Jermenije u kojem se traži ostavka premijera nije niko poslao niti je napisano pod nečijim pritiskom, navodi se u drugom saopštenju generalštaba. To je jasno uverenje i stav generala i oficira čiji cilj je jedan, u ovom kritičnom trenutku služiti spasenju otadžbine. Još jednom potvrđujemo naš jasan stav, navodi se u tekstu. Zahtev vojske za smenu Pašinjana usledio je dan nakon što je predsjednik Armen Sarkisijan na predlog Pašinjana smenio prvog zamenika šefa generalštaba Tirana Hačatrijana, koji je prema izveštajima medija ismeo reči šefa vlade o raketnim sistemima Iskander. Pašinjan se suočava sa protestima u zemlji od postizanja primirja sa Azerbejdžanom o spornom regionu na Gorno-Karabah u novembru prošle godine. Jermenski premijer izašao je pred svoje pristalice koje su se okupile na trgu Republike u Jerevanu i izjavio da su oružane snage podređene narodu i šefu vlade, te dodao da je situacija u zemlji pod kontrolom. Rekao je da je spreman da razgovara o gorućim pitanjima, a reakciju vojske koja je ranije danas zahtijevala njegovu ostavku nazvao je emotivnom. Jermenski premijer je naveo da se šire glasine da se priprema za bekstvo, da je navodno pripremljen avion, ali je poručio da ni pod kojim uslovima neće napustiti svoju domovinu. U međuvremenu gomila opozicionih demonstranata preplavila je ulice jermenske prestonice uz skandiranje da je premijer izdajica i da podnese ostavku. Pristalice opozicije blokirale su ulice oko Jerevana, parališući saobraćaj širom glavnog grada.